Da požurimo, molim te, zakasnić u kancelariju. Nisi se ni našminkala, nisi ni namazala nokte, a kad smo se uzeli, spavala si na ogledalu. Kad smo se uzeli, nisam imala 4 dece. Da si imala 4 dece, ja te ne bi ni uzeo. Kad smo se uzeli, nisam vodila računa i o tebi. A ako ovako izgledamo, onaj ko treba da se stidi, to si ti. Dobro. Izvini, molim te, zakasnić u kancelariju. Red. Doviđenja. Zdravo, sine. Hajde, izvoli. Zdravo, Vesna. Zdravo. Dobar dan, gospođo Savić. Hajde, deco. Hvala. Hajde. Dođite vamo. Dišite. Ne dišite. Dobro, sve je u redu. Kako to mislite sve je u redu? Pa rekla sam još prošli put da je kod vas sve u redu. Izvinite, ali ja znam da meni nije dobro. Molim vas. Sljedeći. U redu, onda ja idem kod profesora. Samo idem. Da, idem. Evo, piti šef. Šefe, da potpišemo ugovor. Jaj, čoveče, pričekajte, molim vas. Pusti čoveka. Idemo da. Hajdemo odavde. Mnogo je dosadan. Mnogo. Jel' tako? Ti ne žuriš, kao da nisi oženjen. Ma jesam, nego žena moja radi. To se vidi po kragu. A ugovor? Dve duple, ljute. Taci, žurite, deco! Gospodin, dolazi taksi. Emilo, daj! Sine, caci, pa zašto plačeš? Muškarci ne plaču, sine. A ko te tu? Tata, ona dvojica. Ona dvojica. Profesora, ja sam sigurna da su snimci ostali u komori. Da. A možda ih je čistačica negde sklonila? Jelkice, otvori tati vrata. Da? Da, nažalost, žurila sam kući da spremim ručak. Jelka, čuješ? Odmah. Je li Saveta? Da, naravno, pošaljite kola odmah, dolazim. Pa dobro, šta je ovo? Šta je ovo? Molim te, čekam pola sata. Zvoni pola sata, niko, vi se zabavljate ovdje. Mogli ste bar ključ iz brave da izvadite. Čovjek ko mazga radi, onda treba da crkava ovdje od gladi. Pred svojim rođenim vratima. Molim, moje papuče. Jelka, daj tati papuče. Mirče, daj tati papuče. Dobro, izvini, molim te što sam zakasnio na ručak. Zadržao sam se u kancelariji malo. Nisi zakasnio, jer danas ručka nema. Kako nema? Dobro, kako nema? Tako lepo, nema pa nema. Nema? Nema. Nema, Žiko, zato što ne mogu sve da postignem. I ambulanta, i kuća, i deca, i sudovi, i ručak, pa ne mogu da postignem sve to. A ti umjesto da mi pomožeš, vozikaš se taksijem. Caci! Jovice! Na ručak! Caci! Jovice! Na ručak! Ajde. A tato niko ne zove na ručak. Žiko, sedi, molim te. Sedi, Dobro. hoćeš konzervu? A? Zašto nećeš? Dobro, ajde. Evo sir. Nemoj rukama. Nićo,
Mićo, ovo ćeš ti za ručak, da ne bi jeo konzerve svakog dana, znaš. Dobro, Žiko. I kačkavalje. Da. Posle podne dolazi kućna pomoćnica, rekao sam ti. Molim te, razgovaraj ti sa njom. Ja? Da. Zašto ja kad znaš da se odmaram posle ručka? Žiko, pa moram u ambulantu, molim. Dobro, u redu, ništa nema. Hajde, daj deci voće tamo u frižideru. Ja moram da žurim u ambulantu, a ti? Razgovaraj sa kućnom pomoćnicom, molim te. Ajde, idi. Ja se žurim. Tata, šta je to kućna pomoćnica? Kućna pomoćnica, pa to je žena. Pa šta će nam dve žene? Kako dve žene? Pa dolazi samo jedna žena. Pa mi već imamo mamu. Dobro, sad pričaš. Mama nije kućna pomoćnica. Kako nije? Kućna pomoćnica pere sudove, pere veš, skuva ručak, obučete mene, a ne mene, cacija tebe. Pa to je ipak mama. Ako raspremiš ovde sve i opereš sudove, najbolje ćeš pokazati deci šta je kućna pomoćnica. Dobro. U redu. Žiko, mogu bi baš jedan put to da uradiš? A? Uradit ću ja. Ajde, zdravo. Slušaj, kućnoj pomoćnici ni dinara preko 10.000. Da? Ajde, zdravo. Ajde, na čist vazduh. Na čist vazduh, deci treba čist vazduh. Treba su se igrati tamo. Šta ćeš ti kako da radiš? Ja ću da pomažem mami, evo. Pomoći ću mami sad. Opreću sudove. Koga tražite? Porodicu Savić. A šta vam trebaju? Trebaju mi. Radi posla. Ne volim da se mešam u tuđe stvari, ali vam ne bih savjetovala. A zašto? O, da propustite takvu dobru priliku. Dobar dan. Dobar dan. O, dobar dan. A vi ste sigurno po preporuci gospodina Matića, dobro? Da. Imate li dete? Stvarno? 4. Izvolite. Divno. Uđite. A gde su? Uđite, pokazat ću. Izvolite. Hvala. Jelkice, Jovice, Caci, Mirče. Jelkica, Jovica, Caci i Mirče, to su blizanci. Ah, ce sont des jumeaux. Des jumeaux. Blizanci. A da, blizanci su. Da. Bonjour, mes enfants. Šta to ona govori? Dobar dan, deco. Znate, ja se deci uvek obraćam na francuskom. Da. Bonjour. Ponovite. Bonjour. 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 Teto, jel vi umete da se igrate sa prasetom? Oui. Prase se kaže le porc. Le porc. Le... Porc. Izgovorim nikad. Porc, Por, c'est ça. Ah. Le porc. por. Da li vi znate dobro da kuvate? Ne znam ja, Dušo, da kuvam. Žao mi je, ali ja ne znam da kuvam uopšte. Ne mari, moja žena vrlo dobro kuva. Izvolite. Onda u redu. Sada da vidimo da li ste zapamtili što sam vam govorila malo pre. Evo, to su moja dva blizanca. Kako se kaže deca na francuskom? Da vidimo. Le? Ja sam zapamtio les enfants. Odlično. Jel vidite kako je tata zapamtio? Koliko vi tražite mesečno? 8.000 i socijalno. Mama je kazala 10 centi. Mama je kazala 10. Bien, bien. Alors, 10.000, n'est-ce pas? 10.000. 10.000, n'est-ce pas? A 10 u redu. Jel u redu? Izvolite samo da vam pokažem dečji sob. Pa. Sad kad imam devojku, moći ću da se posvetim samo ambulanti. A kako ste se pogodili? Pa nisam je vidjela. Žika je sve sam uredio. Lako je tebi kad imaš žig. Zdravo. Zdravo. Vesna, navrati. Bonjour, ma chérie.
Šta je ovo, Žiko? Bim bam bom. Na vesele pesme. Ma šta je ovo? A ja, djeca je obožavaju, veruj. Je spremila ona večer? Ne znam da kuva. Kako ne zna da kuva? Ne zna da pere? No, ne. Znam. Ma šta znam, molim te? Bim bam bom. Dobar dan. Ja sam Mira Savić. Enchanté. Majka. Žika, Dobar dan. Kuvate li vi? Non. Ah, ne. Ne. A perete li veš? Bien sûr. Mon linge. Molanž. Samo svoj. Samo svoj. Uj. Izvinite. Žiko, da te pitam nešto. Izvinite, moment. Molim, molim. Pobogu, Žiko. Pa šta ta žena zna? Pa zna sve na francuskom da kaže. A na francuskom zna, jeli? A, jel zna dobro francuski? Odlično. Par excellence. Siguran si, jel? Divno, divno. Onda će razumeti kada se kaže na francuskom vous êtes congédié. Comment? Congédié. Vous êtes congé. Da. Congédi. A, šta znači to? Otkaz. Žiko, molim. Alo, koga traži? Molim, molim. Žiko, tražite iz kancelarije. Pa dobro, šta traži sad? A? Da? A da. Sednicu odbora. Pa kakvi odbori? Kakve trice? A nije u kancelariji, u kafani, budalo. U redu, dolazim. Doviđenja. Večeras opet moram na sednicu. Mama, tata, Jovina se bije. Miro! Miro! Šta ti je? Evo me. Moja dugme za košu. Pa nemam 100 ruku, Žiko. Traži, evo ih ovde. Ovo ti je kriv. Ja sam ti našao devojku, ti si izbacili iz kuće. Kad nije znala ni da kuva, ni da pere, ni da pegla, na. O, i drugu moju. Da, znala je oko dece lepo i ti bi imala više vremena. Ja više vremena da ja spremam, da kuvam, da spremam večer, ručak, da perem, da peglam, jeli? A vi da konverzirate na francuskom, Oj, taj ženski posao, znaš. Ne znam da opereš pod, ne znam da očistiš ovo ono, da opereš nekoliko košulja, to je neki posao. A tražiš da ih preslačeš svakog dana, tražiš? E, pa tražim, vidiš. E pa onda pođi sa mnom da nađemo nekoga ko će da ih pere. Imam poslovni sastanak. E vidiš, Žiko, onaj ko nema vremena, to si uvek samo ti. Dobro, u redu, važi. Evo, samo molim te požuri. Zakasnit ću. Da pitam ja. Ovog puta ću ja da biram. Parlez-vous français? Ne. Odlično. Pođite samo. Znate li da perete? A da kuvate? Znam. Imam 4 dece. Šta je? Izvinite. Miro. Evo, ova uopšte ne zna francuski. Zakasnio si. Ma da, Već sam uzela. Ženu uopšte ne zna francuski, evo, pitaj. Zakasnio si. Dobro, ništa, izvinite. Otprati me bar malo. Ne mogu, imam sednicu. Žurimo. U redu, u redu. Hoćemo li? Hajde. Znate, trebao sam da putujem još tu nedjelju dana. Pa neka to sad. Već 3 dana vas čeka. Ima vremena. Polako.
srca spaja. Bambina, bambina, ova noć nam srca spaja. Ako, tiho, probudit ćeš decu. Decu? Duša bi još jedno dete. Još jedno dete, molim te. Porodi ga ti sam. Živko, pusti me, molim te. Gili, Spava mi se, umorna sam. Žika na telefon. Ne ti, Žika Salić. Alo? Ne želim da se mešam u tuđe stvari, ali... Da? U redu. Odmah se vraćam. Molim. Nemoj, rekao si da ćeš samo da mi pomoći. Dobro, ej. Ajde da nametimo tepih. Drži. Tako. Fino. Kako mi draga mi sveti. Šta tražiš ovdje? Tresao sam tepih. Da te nije možda komanda poslala da mi streseš tepih? A deca? Koja deca? Deca. Pa Jelkica i Jovica su uče, a mali su u zabavištu. A vi se zabavljate ovdje? Pa svršila sam posao pa malo pričam. Pred decom, jeli? A ko će da dovede Jovicu i Mirkicu? Ti možda? Ja bih, ali nemam ovlašćenje. A imaš ovlašćenje za izlazak. Ko ti je dozvolio da napustiš kasarnu? Ako vama kancelariju. To je bezobrazluk. Ovo je moja kuća. Ali molim vas, ja ću da dovedem decu samo da pristavim ručak. Nećete imati vremena. Iz ovih stopa napustit ćete moju kuću. Ali zašto? Svesta! Bravo, tata. Bravo, tata. Zdravo, deco. Šta je to bilo? Ništa. Ajde sobu poučite. Sobu! Ja sam pristavila ručak, a vi ne zaboravite da dovedete decu iz zabavišta. Tata, ajde da igramo rat. Pare kakvog rata, sedi tu i uči. Tata, ko će da spremi ručak? Jelkice! Molim. Pa šta je ovo? Da kućna pomoćnica nije otišla, bio bi ručak. Ma nemoj. A kako se pravi ručak? Ne znaš, a koliko si puta jeo? E pa ne znam. A kako mama zna? Ma mama sve zna, ne. Žena. Jelkice, ko je to? Dobar dan. Dobar dan. Niko nije došao po njih, pa sam ih dovela. Ja sam. Hvala lijepo. Ostali smo bez kućne pomoćnice, pa ne znam šta bi da spremim za ručak. Spremite na brzinu jaja i salatu. Ja moram da se žurim. Jaja i salatu. Hvala lijepo. Dobro, zašto loviš jaja? Teta mi kazala. Teta ti je rekla. Caci, u stvari, molim te donesi mi sok. Teta je rekla meni da ja lomim jaja, ne tebi. Daj mi sok. Bravo. Jelkice, ko je? Mama je došla. Zdravo. O, vidi. O, vidi šta znači kad dođe dobra devojka. Bravo, Da. mama. Bravo.
Šta kažeš? Pa kućna pomoćnica, no. Da. Jel to ona sve spremila, a? Jeste. Prašina. A prozori? I prozori. Evo, čistila tepih. Jeste. I tepih, Divno. A šta imamo za ručak? Jaja. Tata je sam spremio. A zašto tata? Zašto nije devojka? Bio je tu neki vojnik, pa sam ja uhvatio nju i njega pred decom. Šta su radili? Ma ništa nisu radili, razgovarali, igrali. I? I izbacio sam i njega i nju. Žiko, izbacio si? Sigurno. Jao, Žiko. A čisti tepisi. Parketi kao ogledalo, sobe kao apoteka. Dobro, gledalo sobe, to je posao od 1 sata, ja sam ti za 5 minuta napravio ručak. Evo, jel tako, dece? Evo, pite, dece. Ti? Da, evo, pokazat ću ti. Šta je napravio? Sam se prođe. Šta je kuvao? Jaja i salatu. Ste mu pomogli? Nismo. Mogu misliti kako. Evo, Da. probaj. Šta je? Jao. Šta je? Žiko. Jao, Žiko. Pa što ne pati? On je kriv. Vidiš, ti si... Htio si da zadržiš devojku koja sem francuske pesmice ništa drugo nije znala, a oterao si devojku koja od ovakvog čumeza napravila kutiju. Ajde, šta sad da radim? Šta da ručamo? Spremi ručak na brzinu, eto. Ja da spremim kad znaš da moram u ambulantu. Pa zakasni malo. Da, a ti da spavaš, jeli? Neću da spavam, evo, čitat ću novine. Čitaj novine, evo, čitaj novine, čitaj. Ja vidim da u ovoj kući sve moram sama da spremim. U redu, poznato mi je, žene su mučenice. Jeste, vidiš da moram sve ja sama. Žene su mučenice, žene rade u kancelariji, žene rade u kući, žene rade u kancelariji, rade, već ne mogu više. Slušam, to tvoje kukumačenje, ne mogu više, propadam, evo, da se zamenim. Ne razumem šta to govoriš, Žiko. Od sutra da radim ja u kući, da čistim, da kuvam tepihe, da perem, da peglam. Mogu, eto i to mogu da radim, ako ćeš. Sedi i smiri se. To nije za muškarce. Jeste, sve je za muškarce. Muškarci sve mogu. Žiko, molim te, sedi da ti kažem. Ovako dalje ne ide. Ja ću da ostavim svoju specijalizaciju i ostaću kod kuće sa decom. Jovice, dušo, idi kaži šoferu da neću danas da idem u ambulantu. Jelkice, idi kaži šoferu da čeka mamu. Kad sam ja studirao, ti si radila i žrtvovala se za mene. Zašto ne bi ja sada za tebe? A zašto bi se ti žrtvovao zbog mene? Caci, dušo, idi kaži šoferu da ide. Caci, tata ti kaže da ne ideš. Caci, mama ti kaže da ideš. Caci, tata ti kaže da ne ideš. Slušaj, Milo, dušo. Caci! Razumij me, molim te. Evo, radit ću dok ti ne budeš završila tu specijalizaciju. Radit ću. Žiko, pa ti ne znaš da radiš ništa u kući. Pa nisam znao ni u preduzeću, pa eto, nekako sam... A i šta ćemo bez tvoje plate? Bez moje plate, moja plata stvarno... Ma nije nego da ideš! Ma da ideš! Ma nije nego da ostane! Jer ti stvarno to hoćeš? Da. Siguran si da želiš? Pa želim, stvarno želim. Siguran si da hoćeš? Da, hoću. U redu. Mogu, stvarno mogu. A nije, rekli smo da ideš! Da ideš! Ideš! Da ideš! Mir, dosta. Dobro, šta su rekli? Rekli su da ideš, ali dosta. Kad te pritisne ovde, treba da te zaboli, znaš? Ovako. Jo! Ne, zapamti. Uvek boli na suprotnoj strani. Pazi, vidiš sad ovako. Ja te ovde pritisnem. Jo! A ti... Čuješ ovde? Pazi, jel te boli sad ovde? A? Jo! Pa, na suprotnoj, tako. Žalit ću se, da. Pa žalit ću se za ovo, u redu, da znate. Žalit ću se za to, da. I na vas ću se žaliti. Dobro. Zbogom. Dobar dan. Dobar dan. Svucite se. Svi izgledi da je apendicitis. Odlično. Lezite. Joj, nemojte. Polako, molim vas. Pa golicim sam. Gde boli? Gde vas boli? Ovde. Aha. A sad gde boli? Gde?
Kako? Ovdje. Gde vas boli? Ne razumijem. Gde te boli? Gde? Gde vas Uvijek boli? na suprotnoj strani me boli. Interesantno. Rekla sam apendicitis. U tom slučaju bi ga trebalo odmah pod nož. Ja bi pričekala. I ja bi ako može, profesore. Znate, moja teorija ne dozvoljava odlaganje. Svi nepotrebni organi na vreme moraju biti izvađeni. Ja bi pričekala dok se bolest ne razvije. U redu. I ja vi da pričekamo malo. Za nož uvek ima vremena. U međuvremenu, evo mu mjesec dana bolovanja. Preporučujem stalno ležanje. Vi se postarajte o tome. Da, čuješ? Da. Doviđenja. Hvala. Doviđenja. Doviđenja. Molim. Ja. Mada bi ja njega ipak pod nož. Zdravo, tata. Zdravo, tata. Vidi koka, Ajde u sobu. vidi koka. U sobu je. Uvesti nešto ti zabaviš, vratiti mi što ti zabaviš, što ne, nije to. Popremiti sto. A da, prisvući decu. Mirče, Jovice, Caci, Jelkice! Deco! Deco! Da se obuču. Caci. Brže. Nije to moje. Nego čije to? Jović, Jovice, obuci se. A to čije je to? moje. Tvoje. Ajde. Moj razred je bio na pregledu i rekli su mi da sam anemična. Dođi da vidi. Tačno. Tata kad ti bude kuo, nećeš više da budeš anemična. Ali molim te obuci decu dok pevce zakolje. Hoće tata da zakolje pevca. Jelkice! Jelkice, kako se sprema pevac? Ne znam, mama kaže da to nije za mene. Pokreni na 02. Pa da. A šta je to 02? Mama uvijek na taj broj dobije savjet. Pa da. 02! Ozbiljno. Istina. I ovo, Caci. Čekaj samo kupus da uzem. Dobro. Caci, izađi molim. Čokolada, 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 molim? Da će mi tolika čokolada. Čokolada, valjda za mešanje. Čokolada. Ne mesim danas. Molim vas, ne zadržavajte. Valjda za decu. A da. Čokolada, čokolada. A gdje su moje deca? Šta se dogodilo? Izgubio sam decu. Izgubio je decu. Taci! Mirče! Taci! Taci! Mirče! Taci! Taci! Mirče! Mirče! Taci! Gdje su sad? Mirče! Šta se dogodilo? Izgubio sam decu. Na šta se odazivaju? Ne odazivaju se uopšte. Polako, polako, naći ćemo ih. Mirče! Recite kako izgledaju.
Mali, blizanci, bucmasti. Polako, naći ćemo ih sigurno. Caci! Mirče! Caci! Tu ste vi. Tata vas traži. Mangupčići mali. Mirče! Evo je. Gde ste? Hvala vam veliko. Hajde sad, deco. Hajde, polako. Držite se tu. I nemojte odavde idete. Koliko da platim? Počekajte. 5159. Zašto toliko? Tako. A vi ste kolica uračunali? O, ne. Dobar dan. Dobar dan. Dajte ja ću. Ne. Evo. O, ne volim da se mešam u tuđe stvari, ali ja sam ga videla kako mesi. Onda sigurno i doji. Evo. Sada sam. Bravo, Čale! Šta me prskaš? Šta me prskaš? Nemoj da me prskaš! Nemoj da mi se ovdje motate oko nogu i nemoj da mi pravite đubre ovdje. Šta će mi banka? Hoću 100. Evo dečki 100 dinara u redu. Izvoli. Je to kuće mam? Nije, to je tata. Onda ništa, treba mi mama zbog seminara za domaćice. Uđite, sad je kod nas tata, mama. Izvolite, ja se žurim u bioskop. Gospodine Saviću. Ko je? Vesna, vaša komšinica. Oprostite, kupam se! Ne kupam! Vara, vara! Mogu li da sačekam? To će malo duže trajati, sad glavu pele. Ne kupa se! Vara! Onda ništa. Navratit ću kasnije. Doviđenja. I zapamtite, muške košulje se ne upotrebljavaju za čišćenje podova. Doviđenja. Zdravo, deco. Caci! Ili, je otišla teta? Teta? Nema, Caci. Niće srce. Je li teta otišla? Daj, nemoj prehladit će se. Prehladit ću. I ti ćeš da se prehladiš. Caci, zatvori česmu! Ne dišite. Na šta se najviše žalite? Na sve, najviše na stomak. Deco. Da? Jesam, Dušo. Aha. A jesi istresao tepih? I tepih je, Dušo, sam istresao, sve u redu. Aha, fino. Fino. Parket se sija. Sad momentalno cedim krpu. Dobro. Dobro, ajde sad se malo odmori. Da? Hoću, Dušo. Odmorit ću se. U redu. Odmorit ću se. Pa da. Odmaram se. Da. Tako je.
Doviđenja. Dragi slušalci, šteta što niste sa nama da prisustvujete ovom veličanstvenom trenutku. Kosmonaut je posled uspešnog leta doputovao pozdravljen urnebesnim ovacijama, kakve do sada glavni grad nije video. Aerodrom blista Odmaram se. Odmaram se. Evo pogledajte. Spavajte. Odmaram se, deco. Ajde, požurite, idite. Odmaram se. Žiko! Idem! Požuri, molim te. Žiko, molim te, zakopčaj mi haljinu. Evo, samo da prišem ruke. Evo, požuri, zakasnila sam već. Tako. Gde mi je tašna? Daj mi tašnu. Evo. Jesu mi tu naočari? Jo, zakasnila sam. Molim! Mama! Gotovo, gotovo. Ne dišite. Dišite, ne dišite. Ej! Jelkice, Jelkice. Jesam li ti rekao da ništa ne znam? Dobro, naučit ćeš, sine. Moraš da pomogneš tati, ti si devojčica, mala žena. Mama je rekla da treba da učim, a ne da gubim vreme u kuhinji. To kad se uda, sine, kad nađeš ovakvog muža. Neću više da se igram sa njim. A zašto? Zato što kažu da sam ja devojčica, da si ti moj tata. I samo zato? I još zato što su jači od mene. Dobro, ajdemo na ručak. Bravo, Bravo, tata. Žiko. Jao ste lepo uređena. Divno. Hoćeš da me vodiš na utakmicu, mama? Nemoj, molim te. Mama ne voli utakmice. Kad je tata bio tata, uvek me vodi. Zdravo, dušo. Caci, sedi tamo, mi će tu. Lepo uredila. Bravo, mama. Bravo. Sedite mirni, tetko. Baš lepo sve. Dobro je. To ti bolje kuvaš od mene, a? Pa da. Samo malo mi je Vrlo dobro. Vesna pomogla, ona je zaklali pevca. To je to ženski posao. Sjajna je Vesna. Caci, hoćeš ti supu? Hoćeš, dušo, ajde, jedi. Uzmi, sine, supa je odlična. Odlična je supa, sine. Pa uzmi. Da vidiš Žiko, vode. Molim? Vode. Evo. I meni vode. I meni vode. Izvoli, dušo. I mama vodić. Evo. Mić, hoćeš i ti vode? Neću. Neću. Evo. Čekaj, ja ću vode samo. Samo malo, tata. Žiko, mogli bi da iziđemo negde danas? Odlično, ako se podne u 3 u bioskop možemo da idemo. Zašto u 3? Mislim večeras negde da igramo. Neće moći večeras perem veša, Caci i Mića. Meni se baš tako igra. Pa mogla bi Jelka da ih pripazi. Dobro. A? Dobro. Sad će tata da vas iznenadi. Da vidite šta vam Da je. nisi umesio pit. A? Šta je? Da vidi šta sam. Dajte tanjire. Ja napravio. Da vidimo šta nam je tata umesio. Mićo, ti ne bi smeo inače. Dobro. Tata, hoću da ga... Evo ja. Ja već godinama tvrdim da sve nepotrebne organe treba ukloniti hiruškim putem.
Izvolite. Ja vam ponovo tvrdim da od rođenja sve to treba Da noževa. igramo. Ili koliko sve ovo košta. Šta te to brine, duša? Pa brinem se kako ćemo da izađemo ovog mjeseca na kraj. Pa da, Hajde da igramo. umoran sam. Uf, kakav si, ma razmrdaj se malo. Nema, Ma hajde, umoran hajde sam. moj, igra mi se. Evo, ti bi se ovo igrao. Šta je? Brinem se, cacima. Ma dokle ćeš da misliš? Sedite. Hoćete kafić? Pa mogu, sve sam završila. Samo da prostrem veš. Jo. Izvolite. Jo, gospođa Vesna, što me brine ovaj veš. Vidite moje ruke kakve su. Pa čime ih mažete? Vazelinom. Videla sam u drogeriji jedan nov preparat. Žele krem. Mogli bi da pokušate. Žele. Hoćete? Izvolite. Veš me ubija. Molim vas, doktorko Savić. Halo. Ovde vaša susjedka. Ne želim da se mešam u tuđe stvari, ali... A vi ako ne volite da se mešate, onda se ne mešajte. Ko je? Čmar. Evo. Pa jeste li gluvi? Izvini, nisam znao da si ti. Otkud ti tako rano? A ko si mislio da je? Ja. Prvo te izmrcvare tamo u ambulanti, bolesnici, pa te izgaze u tramvaju i umjesto da odahnem kod kuće, vi me pustite da stojim pred vratima 2 sata. Skloni taj nož, Žiko, šta ti je? U redu. Nemoj da se ljuti. Ne budi. Bože, Žiko, opet si neobrijan. Kako sam pravo vek, nisam imao vremena. Pa dobro, i drugi radi pa nisu tako neuredni. Kad smo se uzeli, bio si uredan i obrijan. Kad smo se uzeli, ja nisam pravo veliki veš. Izvini, pravim ručak. Čudno mi, čuda veliki veš. Žiko! Žiko! Živojine! Da? Molim? Odmah dušo. Šta je bilo? Gde su moje mrežaste čarape, ha? Mrežaste čarape, pa nisam ih oprao. Nisi oprao. Nisam ih oprao ozbiljno. Ja danas neću da biti na ručku i imam konzilium. Ti ne moraš svaki dan da se preslačiš ozbiljno, ja nemam kućnu pomoćnicu. Ne razumem te, Žiko. Čudna mi čuda, spremiti ručak, obrisati prašinu, oprati malo veša. Oprati malo veša, kad mi bar kupila mašinu za veš. Vidi moje ruke, pogledaj, molim te, samo vidi. Skloni Vidi, taj pogledaj moje ruke. nož. Skloni nož taj. A šta ti misliš da ja pravim pare, jeli? E, imaš za kafanu, a za kuću nemaš. Za kuću imam, ali nemam za raspikuću. Za raspikuću ja sam priznat ekonomista. Čudna mi čuda. Voditi preduzeće, voditi kuću. Ja bih... Nemam nikog da mi pomogne. Nemam. A nemaš da ti pomogne, a ko je meni pomagao? Uostalom, ja mislim da se ti vrlo dobro snalaziš. Da znaš, ako se ne vratiš, idem kod svoje mame. Idi gde hoćeš. I otići ću u kafanu da se napijem. Otići ću sutra u ambulantu da prekinem bolovanjem. Otići ću u svoju kancelariju. Jer ja sam muškarac. Pa da. Muškarac. Žika Savić, službenik star 38 godina, pol muški, iz Borče, tražim profesora Vajsa. Ne morate se slačiti, profesor dr. Vajs je na konzilijumu. Hoću pregled. Na što se žalite? To ne bi mogao da vam kažem, to su moje privatne stvari. Što se tiče mog zdravlja, ja sam potpuno izlečen vašim bolovanjem. Dobro, to ćemo vidjeti. Nemojte fizički. Molim vas. Kako se vi to ponašate? Skinite šešir. Ustanite. Jo! Šta je? Jo, to je veliki veš. Boli?
Heksašus, to je išijas. Ostavite vi vaše trikove, molim vas. Ja znam vrlo dobro o čemu se radi. Tražim prekid bolovanja. Sa išijasom ne mogu da vas pustim na posao. Ali ja hoću svoju kancelariju, razumete li? Ne, po svoje savesti ne mogu da vam prekinem bolovanje. Ma ostavite vi vašu savest na miru. Znam ja vrlo dobro o čemu se radi. Produžite mu bolovanje za narednih 30 dana. Ali ja hoću svoju kancelariju, razumete li? Hoću u kancelariju, idem u kancelariju. U kancelariju. Ne mogu više, razumete, ne mogu više da perem veš. Ne mogu, hoću da radim u kancelariji. Pa, vi ćete propasti radeći. Zar ne razumete? Neću više. Razumete, ne. Šta vam je? Ne mogu. Izvedite ga, molim vas. E pa ne slažem se. Znam ja čije to maslo. Videla bi ona svoga Boga da mi nije 4 moje nejake dece. Videla bi ona svoga Boga. Dišite. Ne dišite. Dišite. Ne dišite. Dišite. Ne dišite. Dišite. Ne dišite. Dišite. Dišite, ne dišite, dišite, ne dišite. Jeste li vi Žika Savić? Da, ja. Molim vas jedan mali intervju. Čekajte s ove strane. Profil. Da, u redu, mali osmeh jedan, molim vas. Vežite kecelju vežite. Pa da, vežite kecelju. Molim vas, nećemo vas dugo uznemiravati, samo jedan mali intervju za naš list i za naš radio. Recite nešto. Ne znam, nemam šta da kažem. U redu, možemo da počnemo. Izvolite, sedite. Dragi slušaoci, nalazimo se u stanu Žike Savića, muškarca koji je pre svih drugih muškaraca predvideo i prihvatio budućnost. Junak naše emisije ima inteligentno, energično lice, ublaženo za nijansu brigom oko dece i porodice. Oko dece najviše. Da, oko dece. Na sebi ima ukusnu kecelju, po svemu ostalom on se nimalo ne razlikuje od drugih muškaraca. Druže Saviću, vaš slučaj je zanimljiv sa socijalnog, psihološkog, pa ako hoćete i seksualnog stanovišta. I ekonomskog. Da, ekonomskog. Hoćete li nam reći kako ste uspeli da organizujete tako skladan brak? Pa, jednostavno radim sve po kući. Kuvate li? S velikim zadovoljstvom. Perete li veš? I mali, i veliki, iz 2 vode. A, sad jedno praktično pitanje. Kakvi su vaši odnosi prema drugim ženama? On radi svoj posao. Kako se odnose druge žene prema vama kada se nađete u piljarnici, prodavnici i na nekim drugim mestima? Odnosno, kako se vi odnosite prema njima? Pa, ne primećujem ih. A prema muškarcima? Njih ne viđem, nemam vremena za njih. Hvala, druže Saviću. Muškarac koji vam je sad govorio je srećan. To se vidi po njemu. Srećna je njegova supruga. Naravno, nećemo pitati druga Savića da li mu njegova supruga pomaže u kućnim poslovima. Ona to čini kad god joj njene obimne dužnosti to dozvoljavaju. A muškarci? Neka se svako od njih zapita kad su posljednji put pomagali svojim ženama. Hvala, druže Saviću. Hvala u ime svih žena. Još jednom hvala. Gotovo. Ne, silazi. Ja zavidim vašoj ženi. I ja joj zavidim. Pogledaj, Rade, molim. O, Rade, zdravo. Čekaj, molim te, nemoj da ti dam papuče samo. Pogledaj kakav mi je parket blista, ko sunce. Jeli, šta je? Cijel grad priča samo o tebi.
U našoj prošloj emisiji... Slušaj, ne radi se samo o tebi, radi se o svima nama. Šta hoćeš da svi obučemo ove keci? Juče su i druga direktora vidjeli na pijaci. Došli u kolima. Alaska čorba se pravi na sljedeći način. Ma nemoj čoveče, juče mi propala supa od pečuraka. Slušaj, dođe večeras u bife, bit će cijelo društvo tamo. Ja ne mogu večeras, kupam saci mirčeta. Šta radiš? Kupam decu. Pa imaš valjda slobodan dan. Imamo petak. Pa danas je petak. Petak danas. E pa ne mogu, kupam decu. Dozvoli, samo molim te da obrišem prašinu. Jeli, stari, jel se sjećaš kad smo trzali na onu daktilografkinju? A? Ona iz računovodstva. Jo, strašan si bio. A kad smo se napili za Novu godinu, kad su nas nosili na rukama, jo, onaj dasa pred bioskopom što je dobacio Miri. Ono si ga izudarao. Jeli, se dođeš večeras? Ne mogu, čoveče. Ne mogu, bilo pa prošlo. Imam stvarno mnogo posla. Slušaj, a znaš da će da izgubiš posao? Kakav posao? U kancelariji. Ma ide, imam ja posla preko glave, čoveče, šta ti pada na pamet? Znaš ti gdje su vrata ove kuće? Ideš? Vidi, molim te kako izgleda. Šta da radimo? Šta da radimo? Treba ga otpustiti. A na bolovanju čovjek. Propastit će nas. Hoće. Ako ovo vide naše žene, ne ginu nam kecelje, ja ti kažem. Kome? Tebi. Meni to ne može se dogoditi. Kome? No nešto to Tebi. Slušaj, imam jedan plan. Molim te, pozovi ga kod mene na večeru. Dobro. Da mu damo povišicu. A to bi bilo najbolje. Najbolje. Čuj, vrati se ti na dužnost. Doveli su novu službenicu na tvoje mjesto. Odlično. Zgodno. Ma to nije važno. Budi pametan. Dobit ćeš povišicu. Marija. Molim vas. Izvolite. Donesite malo peršu. Šta će vam peršu? Samo vi donesite peršu. To vi pravite? Ja sam. Jesi li shvatio? Stvarno preteruješ. Marija! Molim vas. Peršu. Probaj. Ne. Probaj ti. Možete vidjeti. Neću da probam. Odlično. Nikad više bez peršuna. Njemu je bolest da vodi domaćinstvo. Sve njih treba natrati da rade po kući. Jesi li se odlučio? Stvarno odluči se. Jesam. U stvari treba mnogo više peršuna. Aco, sudove! Molim. Sudove skloni. Da. Ja. Žiko, molim te dodaj mi tu čašu sa Miro, vinom. odmah. Dori? Ne pravi od sebe budalu, nismo kod kuće. Čekaj, odmah. Čekaj, da ti kažem samo nešto. Da ti kažem. Izvini, molim. I ti mi mogu da pomogneš. Sedi. A ti idemo u kuću? Idemo. Kuda? Oprećemo sudove samo. Kuda? Koje sudove? Čije sudove? Eno čije? Tuđe sudove. Svi sudovi su prljavi, idemo u kuću. Pa da sve si uradio. Nemaju više šta da rade, jeli? Zašto im ne bi sad uzeo pa razmestio krevete za spavanje, a? Šta misliš? A gdje je spavaća soba? Jao, kreten. Čekaj, Miro, nemoj da se ljutiš na mene, ja stvarno moram da idem kući ovdje. Idi gdje hoćeš, ja ostajem. Izvinite, šef, molim, oprostite. Moram kući. Moj caci Mirče, moram da idem. Da, pa sigurno, normalno. Doviđenja. Prijetno. Aco, sudove skloni. Sudove, Aco! Aco. Zdravo, srce. Zdravo. Jedva sam uspavao decu. Zdravo. Pa gdje si ti do sad? Pa šta ti je srce, pa nema još ni
Nema ni ponoć. Ponoć, ako mi još samo jednom dođeš tako kasno. Svoje mame, da znaš. Kako si umoran, a? Umoran sam. Pa umoran sam. Ja sam žicao parket. Pa nećeš da me poljubiš. Jo, ti bi se samo ljubila. Slušaj, Žiko, ja bih htjela da imamo još jedno dete. Pa dobro, pusti me. Što se grubaš toliko? Pusti me. Krstimo me sve od ovog parketa. Najgore, naš posao se nigde ne vidi, verujte, nigde. To je najgore. Uvek smo uveče tamo gdje smo bili i ujutru. Tačno. Molim vas, lom u kući, sudovi neoprani, veš zaprljan, sve pojedeno i šta sutra sve ispočeta. Tačno. Tačno. Sjetio sam se. Šta? Kako da muškarce nateramo da rade kući. Kako? Da čujemo. U staro vreme u jednoj maloj državi muškarci su stalno ratovali. To se dosadilo ženama i dogovore se žene, u stvari da li da prebacim sada? Nemojte sad Pričajte, posle ćete prebaciti. Dogovore se žene da muškarcima kažu da ako budu išli u rat, da više neće moći sa njima ići u krevet. Kako? I kad su se muškarci vratili, žene su bile uporne, nikako nisu htjele da odustanu od svoje namere, ne. I muškarci na kraju pristanu da nikad više ne odu u rat. Nikad. I nastao je mir na zemlji i rat u krevetima. Pa doviđenja. Ja moram da Žao mi je. Parket vam je divan. Čime ga čistite? Sa grenolom. Se još držim ideal kreme. Grenol je mnogo bolji. Grenol upotrebljava i gospođa Marković sa 3. sprata. Znate li, čula sam nešto za gospođu Marković. Samo molim vas da ostane među nama. Recite. Kažu... Ma nemojte. Časno reći. Kažu da sve vide. Neverovatno. Molim? Čula sam vrisku pa sam se uplašila da nešto nije sa decom. Sve je u redu. Hvala lepo. Ako vam je potrebna moja pomoć? Niste mi potrebni. Ako mi budete trebali, ja ću vas pozvati telefonom. Hvala lepo. Dišite. Dišite. Ne dišite. Molim, na telefonu. Ne želim da se mešam u tuđe stvari, ali... Ne. Mnogo godina još, mnogo godina još, sretni bili ko sad, Srećni bili ko sad. Mama, čestitamo ti 13 godina srećnog braka i rođendan. Čekaj, Miro. Šta je? Papuče. Izvoli. Zdravo.
godina još. Mnogo godina još. Sretni bili ko sad. Mama, čestitam ti 13 godina srećnog braka braka i rođendan. i rođendan. Šta je ovo, Žiko? Kecelj. Vidim da je kecelja. A ovo? I to je kecelj. A čija? Moja. Tvoja. A čija je ovo? A to je Vesnina. Vesnina. A sad je meni jasno zašto si ti tako naprasno zavoleo kućevni posao. Zašto je naša kuća sva u redu? Radite u 4 ruke, jeli? Odgovaraj! Pa dece mi moje, evo, samo mi u početku pomagala, poslije sam sam sve radio. Od sada ćeš tek biti sam. Gdje ćeš? Šta te se tiče? Miro, a deca? 4 neke dece. Za decu ću ja da se brinem. A ti se brini, možeš da vodiš i njeno domaćinstvo. Mama, čestitamo ti srećnog braka i 2 mjeseca. Kad će mama doći? Kad će mama doći? Otišla je mama, sine, Otišla ne na godišnji odmor, nego na službeni put. Sve da peva, ajde. Neću da pevam, hoću mam. Pa doći će mam. Evo vam pare, pa idite piješ. Socijalnog, psihološkog, i seksualnog stanovišta. I ekonomskog. Da, ekonomskog. Hoćete li nam reći kako ste uspjeli da organizujete tako skladan brak? Zdravo, slušaj. Pa stvarno bi došao, slušaj, ali... Nešto se ne osjećam dobro, znaš. Ne mogu. Izvini, ne mogu. Imam goste, ali moram šnedokle da umutim. Da. Doviđenja. Zdravo. Alo, Vesna. Vi ste? Da li bi htjeli da dođete malo do mene? Do mene? Imam nešto vrlo važno da vam kažem. Dobro večer. Plašio sam se da nećete doći. Bože, zašto ne bi došla? Baš sam se obradovala da mogu negdje da odem. Muž mi se karta. Da? Moram i džemper da mu završim. Zašto je kod vas mrak? Mrak? Bićete vi svetlo moje. Šta rekao ste? To je iz jedne pesme, znate? Ali po mraku nećemo vidjeti. Da pređemo kod mene. Imam nove žurnale. Uđite. Vidite ovdje ima svetlo, se sveće. U stvari ja sam vrlo tužan kad je svetlo sveće. I ja. Zato i da idem na pogreb. Joj. Nemojte. Sedite, izvolite. Ovdje bolje vidim. Molim vas, ovdje je mnogo udobnije, mnogo. Ovdje ima više svetlosti. Dobro, da popijemo samo. O ne, hvala. Molim vas. Zar vama Mira dozvoljava da pijete?
Meni je muž zabranio. Zar vi nikad ne radite zabranjene stvari? Nikada? Kako vi to, u stvari, to sam to da vidim kako radite? Vrlo prosto. 2 pravo, 2 obrnuto, pa prebacite. Dajte štrik, naučit ću vas. Štrik? Štrik. Mirin. Mira Savić. Dijagnoza. Bezrazložna ljubomora. Terapija. Preporučuje se hitan povratak kući. Sjajni ste. Ne, to je rekla moja prva žena prego što me ostavila. Dobro, dosta ima štrik sada, molim vas, samo još po jednu rakiju. Nemojte da me razočarate. Vi niste kao drugi muškarci. Kako? Nisam. Dobro, zašto nisam? Šta mi fali? Vama ništa. Pa šta čekam? Ništa. Počnite iz početka. Kako rekao ste ono? 2 pravo? 2 pravo, 2 obrnuto. 2 pravo, 2 obrnuto. 2 pravo, 2 obrnuto. Šta vi osjećate kad slušate muziku? Ja tako odjednom kao more, neka dubina. Kao da se utapa. To je toliko. Miro. Ovo, mislio sam Vesna, izvinite. Pogrešno. 2 pravo, 2 obrnuto. 2 obrnuto, u redu. Po ceo dan bi se ljubio, jeo i spavao i sve to treba ja da ti pružim. A šta bi ti htjela da mi to pruži neka druga žena? Hoću da mi pomogneš u kući. Šta? Hoću da mi pomogneš u kući. Ali ja to ne umem, pa to je ženski posao. Jeli? A kako Žika zna? Ko je Žika? A ona iz drugog sprata, a? Znači, ako hoću da ležim u krevetu, moram da ti pomažem u kući kao Žika. Ako ne, ostaje mi divan, jeli? Da, tačno. E, dobro. Onda ćeš ti ležati u krevetu, ja na divanu, a Žika s drugog sprata u bolnici. Evo, hoćete s Mecom da spavate? Neću, hoću s mamom. S Mecom, Meca dio. Evo, hoćete s Vecom, evo Cveća, vidi. Neću, hoću s mamom. Hoćete sam? Neću, hoću s mamom. Evo, svirat ću, ajde. Evo, ajde. Zašto me telefoniraš, mami? Ajde, spavajte, mama će da dođe. Doći ćemo, ajde, spavaj. Ajde. Hoću mamu, hoću mamu. Evo je to mama. Dobro večer. Jeste li vi Žika? Žika Savić. S drugog sprata? Da. Ti si nešto Mesi, ne? Tačno. Ja sam Julkin muž. A, vi ste, izvolite. Vi ste sigurno došli po neki savjet. Sjedite. Savjet će trebati tebi, to jedan jedini. Došao sam da ti ga dam. Za kolače? Ne, nego za muškarce. Psst, deca. Dobro, što hoćete vidjeti? Hoću da te naučim da više nikad ne mesiš pitu. Kako nikad više da ne mesim kolače za moju decu? Nikad više. Nikad više da ne perem veš? Nikad više. Kuda ćeš? Ubit ću ga. Pustite, šta hoćete vi od mene? Samo da uzem šešir. Čekajte, molim vas. A gde me vodite? Pa tamo je mrak. Idemo da mesimo. Ma pustite me. Žika, treći sprata, zajedno. Žika? Da. Žika s trećeg sprata. Dobar dan. To je on. Susjedka ih je vidjela u moje kuhinji. I kakva je vaša dijagnoza? Varam. Varajte i vi njega. Profesor. Čujte, Miro, idite kući. Neću. Rekla sam i mami da neću. Molim? Jedna žena udarila muža sekirom. Oprostite, pogrešno. Doktor Kasavić, telefon.
Alo, mama? Zašto trojica na jednoga? Ja sam muškarac. Žene treba tući. Muškarac? E pa tuči. Ole! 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 Tata, mama, Mirčetu i Cacu je pozilo. Požurite, mama, Cacu i Mirčetu je pozilo. Ja, boli me, ja. Miću. Šta je bilo, dete? Caci, šta Koga je? boli? Šta te boli? Šta je? Gde te boli? Pokaži gde te boli. Ovdje. Šta je jeo? Ništa. Pa uvijek si mi kuvao dobru hranu. Da vidim. Pa šta im je? Čekaj. A gde te sad boli? Na suprotnoj strani. Ajde, prijatelji. Ajde, brzo u krevet. A ko vas je to naučio da radite? Daj, mama. Ajde, brzo u krevet. Ajde, brzo u krevet. Ajde, krevet. Ko će drugi? Ajde. Laku noć. Uj. Jako su nam pametna djeca. Čestitam 13 godina srećnog braka. Srećnog braka i 2 mjeseca.